Jednog leta, početkom ove ere, do Beograda dopre strašan topot i svi mišljahu, to se potop s istoka približava. Nije objavljeno ništa zvanično, ali uskoro dvojica ribara dotrčaše vičući panično: "Najezda Varvara! Najezda Varvara!" I očas ledine kraj zidina i 5 oko gradskih atara pritiskoše horde Slovena, Huna i Avara, Skita i Tatara. Ratnici divlji, plavih brada, obučeni u razne kožurde, gledahu požudno u pravcu Belog grada. Prozbori njihov vođa, sav rogobatan i rogat, glumi miriše na bogat plen. Ali ko morski vali od hridina, tako se od gradskih zidina odbiše horde napadača. Jer stanovnici Belog grada zatvoriše gradske kapije od neke tvrde japije, verovatno hrastove, kapije dobro zamandališe i još ih iznutra podupreše, tako da se one odupreše, kad varvari na njih upreše, vičući "O, ruh!" A i zidovi kameni odgovoriše svojoj nameni, izdržaše 3 juriša iz pravca Niša i 3 bure i navale iz pravca Avale. Tad vođa Varvara viknu: "Počinje iscrpljujuća opsada. Počinje od sada pa nadalje." Hteo sam reći, bit će to opsada bez ikakvih ograda vremenskih. Kad vas izmore žeđ i glad, predaćete mi Beli grad bez borbe. Ali žitelji tog grada imali su pune ambare, imali su rimske bunare, imali su razne konzerve, a i druge rezerve prehrambene. I imali su dobre nerve, što je vrlo važno. Divlji dođoši se tada podeliše u manje grupe, složiše koplja u kupe, razapeše šatore i šatre i zapališe mnoge vatre na ledinama oko grada. Tako poče opsada. Ko malo ostrvo u moru, stajao je opkoljeni grad, a nad njim strašne pretnje, razaranje, žeđ i glad. Prvo vreme trajale su sitne čarke. Isprobavane su ratne varke, okreni, obrni, nauznak i porebarke. U prvo vreme trajale su sitne čarke. Nomadi su pravili merdevine, verali se i pentrali uz zidine i obraćali se odbrani rečima nimalo birani. Ali žitelji Belog grada prosušene njih pomije, mada se to ne pominje u istorijskim spisima. Onda vojska nomada presta da se uz zidine lomata i da juriša na gradska vrata. Nasta nerešeno stanje ili pata karti. Žitelji Belog grada podnosili su opsadno stanje manje više i više manje dobro. Opsađenim građanima ništa ne beše strašno. Čak su i nestašicu primali skoro nestašno. Jednu je računicu imala gradska posada. Čekala je da se javi dosada, prateća pojava svih opsada. Iz iskustva su znali, ko izdrži dosadu, dobio je opsadu. Znali su i da strpljivost nomadima nije u krvi i da će zato prvi početi da se dosađuju. Bili su u pravu. Oni uskoro počeše da se maju, ne umejući da se skrase. Počeše i da gunđaju, neki glasno, a neki zase. Vojskovođa im govoraše: "Neka se svako još malo strpi i obuzda sebe i svog ata, jer je pitanje dana, možda sata, kad će se otvoriti gradska vrata." Oni što u to nisu verovali i nisu mogli da se strpe, uviše kopite konja u krpe i napustiše logor krišom, kradom. A oni koji su ostali, pošto su se smrzli ispod šatora ili pod vedrim nebom ko stepske zverke, počeše da prave kolibice, a neki, bogame, i kućerke. Svako je razmišljao ovako: "Dosta sam zebo, spavajući pod vedrim nebom, a i kad je bilo oblačno, ni tada mi jamačno ne beše mnogo toplije." Malo po malo svi se okućiše,
a onda počeše i okućnice da obrađuju. Do jučerašnji nomadi, čak i divlji Tatari, postadoše vredni i radini, baštovani, vrtlari i ratari. Jedni su gajili paprike, šilje i boboške, drugi patliđane, crvene i plave, treći zapatiše kokoške, graorke i pirgave. Gajili su takođe kelj, kelerabu i rotku, cveklu, karfiol i mrkvu i naravno kupus, koji umalo da upustim. A vojskovođa je besneo. Dođo smo li grad da opsađujemo i ljute bojeve da vodimo ili da kvočke nasađujemo i da piliće izvodimo? Gde su vam lukovi i strele? Gde topuzi i sablje britke? Zar koplja služe za pritke boranijske? Pošto bojeva gotovost svakog dana opada, odlučio sam i naređujem da se diže opsada. Sedlajte brze atove, pritegnite kolane. Još ima zamkova i gradova, još prostora za osvajanje. Bićemo opet bič Božiji, bićemo opet strah i trepet. Slušat ćemo vetar daljina, a ne lepet pernate živine. Ali svi ratnici, čak i divlji skiti, rekoše da su siti skitnje i ratovanja. Videvši da je u manjini, vođa uzjaha svog ata i odjezdi ka staroj postajbini negde tamo iza Karpata. Tekli su meseci, dani, sati. Strpljivo je čekala posada da nomade napokon zahvati očekivana ubistvena dosada. Ali ni da se mrdnu varvari, ko da su dali neki zavet. I zato gradski poglavari sazvaše veliki savet. Predsednik opštine reče: preživeli smo mnoga iskušenja, izdržali smo mnogu opsadu, jer smo bolje od neprijatelja mogli da podnesemo dosadu. Ali dođe još jedno proleće, s juga pirka zefir, a oni piju kumis i kefir i nikud im se ne žuri. I nikud im se ne žuri. Šta više, grade kuće i bave se poljoobradom. Znak da nemaju nameru da prekidaju sa opsadom u doglednom vremenu. Jednom našem uhodi izjavio je jedan nomad: čini mi se da smo nomad dojezdili. Opsada se dakle nastavlja, a narod jedva sastavlja kraj sa krajem. Preostaje nam, pod brojem 1, da jurnemo na njih smelo i da nađemo sigurnu smrt pod kišom otrovnih strela. A druga je mogućnost da se nemoćno zgledamo i da se naprosto predamo na milost neprijatelja. Premda s velikom tugom, građani se prikloniše ovom drugom rešenju. Istakaše zastavu belu i gradska vrata otvoriše širom, a kroz njih navališe bivši ratnici s voćem, povrćem, jajima, sirom. Umesto očekivanog pustošenja i urlika varvara nalit dveradi, sav grad ispuni pijačna graja, gakanje gusaka i druge peradi.